Božić, Božić, blagi dan, blago Hrista rođendan. Božić je najradosniji hrišćanski praznik. U svakom domu dočekujemo ga sa radošću i u veselju. Božić je jedini dan u godini kada se i oni stariji osete detetom. Dečije radosti, praznične svečanosti, zdrav odnos prema životu, ljubav prema porodici, to su oličenja u kojima se ogleda naš najradosniji praznik. Božić je praznik porodice, praznik kada u toplim porodičnim domovima osjetimo da nekome pripadamo. Božić je dan običaja, onih lepih naših koji su nam ostali od starina i putem kojih se podsjećamo na naše pretke. Božić nas uveseljava, raduje, čini da se bar na trenutak osjetimo srećnim, da u radosti porodičnog doma podelimo voće, ali i načnemo tradicionalno prase. Srećan vam Božić! Mir Božji, Hristo se rodi! Vaistinu se rodi! I baš tako, mir Božji, Hristo se rodi. Eto, naše želje za sve vas, čuli ste iz naše čestitke koje smo uputili. A što se vremena tiče danas, jutro pretežno vedro i veoma hladno sa umerenim i jakim mrazem, u toku dana sa severozapada postepeno na oblačenje sa slabim snegom. Na severu i zapadu sa porastom temperature sneg će mestimično preći u kišu koja će se ponegde lediti na tlu. Na istoku i jugoistoku veći deo dana suvo, vetar slab, umeren jugozapadni. Najniža temperatura od minus 18 do minus 8, a najviše dnevno od 5 do 3 stepena. Nastavlja se period nepovoljne biometeorološke situacije, te se svim hroničnim bolesnicima preporučuje opreznost. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u jačoj formi. Zbog niske temperature vazduha neophodno je adekvatno odevanje. Oblačno sutra, povremeno sa snegom, a na severu ujutru s kišom i snegom, na jugozapadu i jugoistoku snega. Eto, i dalje sneg nas očekuje. Naravno, ovaj božićni praznik, božićne praznike provedite u zdravlju i veselju. I bilo je baš božićno slavlje. A ovih, u današnjem jutarnjem programu osvrnuću se na to šta se dešavalo na Badnji dan, Badnje večer i na sam Božić. Tradicionalno, obeležavanju seče Badnjaka, Srbi u centralnom Kosmetu započeli su obeležavanje Badnjeg dana, najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića. Pa da pogledamo u prilogu kako je to izgledalo. Sa srpskim zastavama u lepoj i veseloj atmosferi, kako to običaj i tradicija nalažu, Srbi u centralnom Kosmetu od ranih jutarnjih časova uputili su se u seču Badnjaka, koji će uveče u svojim domovima ložiti kao simbol svetosti i toplote koja greje i zbližava porodicu. Najveći broj njih to je učinio u šumi na obroncima iznad Gračaničkog jezera, među njima je bio i gradonačelnik Gračanice Srđan Popović. Kao što možete da vidite, meštani opštine Gračanice su danas u velikom broju izašli u seču Badnjaka. Ovo je srećan dan. Mi smo ti koji trebamo da čuvamo tradiciju, jer koliko budemo čuvali tradiciju, toliko ćemo i opstati i ostati na Kosovu i Metohiji. Kao i svake godine mi po tradiciji skupimo se prvo u selu, onda ide kolona omladine sve i krećemo za Badnjak, kao po starom srpskom običaju, tako se valja. I to je najsrećniji praznik, koji jedan od najsrećnijih praznika kasnije, kada se iseče taj Badnjak, slavimo posle u selo i tako da. Mi i moji roditelji, mi smo se vratili da živimo ovde opet, pa smo počeli opet da slavimo sve naše praznike. Svađi iz Portugalije. Poštujete ove naše običaje? Da, uvek smo sve poštovali, naše slavu, sve uvek. Svim Srbima želim sve nešto najlepše što može da se desi.
tokom praznika i da opstanemo i ostanemo ovde na srpskom mestu na Kosovu i Metohiji. Recimo i to da će po vekovnoj tradiciji organizovano osvećenje i loženje badnjaka biti obavljeno večeras ispred Gračaničkog manastira, ali i u drugim srpskim sredinama u centralnom Kosmetu. A u večernjim satima na Badnje veče organizovano je bilo i paljenje badnjaka. Osvećenju i loženju badnjaka ispred manastira Gračanica prisustvovalo je više stotina vernika iz svih srpskih sredina centralnog Kosmeta. Paljenje badnjaka obavio je protojerej Savo Šmigić, sekretar Raško-Prizrenske eparhije. On je kosovsko-metohijskim Srbima čestitao Badnji dan i najradosniji hrišćanski praznik Božić, poželevši im da ih provedu u miru i ljubavi. Naša ekipa zabeležila je osvećenje i loženje badnjaka i u Sušici ispred crkve Svetog Dimitrija i Novom Badovcu ispred crkve Svete Anastasije. Nakon osvećenja i loženja badnjaka ispred manastira Gračanica, pravoslavni vernici praznovanje Badnje večeri nastavili su sa najbližima u svojim domovima. Tako je izgledalo na Badnji dan i Badnje veče, a juče na Božić u Gračanici je povodom Božića u manastiru Gračanice služena liturgija. U noći velikog praznika u porodilištu u Gračanici rođena je jedna beba, četvrta od početka nove godine. Socijalno ugroženim porodicama opština Gračanica je Božić uveličala poklonima. U manastiru Gračanica svetu arhijerejsku liturgiju služio je vladika Teodosije sa monaštvom i sveštenstvom eparhije Raško-Prizrenske. Na liturgiji je čitana poslanica srpskog patrijarha i obavljeno pričešće vernika koji su se pridržavali velikog posta pred najradosniji hrišćanski praznik. Moje su želje da bude mir na Kosovu, da bude sve lepo, da bude srećni, zdravi, veseli, to je to. Zdravlje za sve Srbe na Kosovu i Metohiji. Da u ovoj godini se raseljena lica izbjegla sa Kosova, vrate, konačno na svoje ognjište. Da živimo u ljubavi i slozi tako. I da nas je što više, da se više rađamo i tako. Radost Hristovog rođenja je u porodilištu u Gračanici jer je po ponoći na Božić rođena jedna beba. Na odeljenju su i srećne mame, bebica koje su rođene na Badnji dan i drugog dana nove godine. Baš sam volela da se rodi na Božić. Ako nije za novu godinu, barem na praznik za Božića. Koje dete po redu? Četvrto. Na Badnji dan. I šta je? Dečak. Dečak, hvala Bogu, živi i zdrav. Zove se Danilo. Ispunila nam se želja, imamo ćerku kući, sad smo dobili sina. Sve kako treba. 2. januara u 9 sati, tako, 15 do 9. A koje dete tebi po redu? Drugo, posle 8 godina. Sina imam 8 godina. Početak proslavljanja Božića u svim srpskim kućama i u opštini Gračanica obeležili su položenici koji su ukućanima prvi poželjeli sreću i blagostanje. Za 8 socijalno ugroženih porodica položenik je bio predsjednik opštine Srđan Popović koji je svima uručio božićne pečenice i pakete sa hranom. Ovim smo hteli da pokažemo da i ove godine će morati da preovlada solidarnost među nama i da jednostavno moramo da vodimo računa jedni od drugima, a isto tako ćemo ponovo akcenat baciti na samu porodicu, to jest za cilj smo sebi već zacrtali da rešimo što je moguće više socijalnih slučaja u našoj opštini Gračanice. Božićne poklone dobili su i štićenici kuće za omladinu sa osobama sa posebnim potrebama i korisnici staračkog doma. Idemo sada na jednu muzičku numeru, a onda se vraćamo jutarnjem programu. Ako pitaš, to već znaju svi. Komšinice, najlepša si ti, baš da vidim moja ljubavi, ko će noćas da te doprati. U pola noći stiže kao kazna, tvoja štikla baš bezobrazna. Komšinica lepa, sa
sa drugim se šeca i Bogu i meni takva slika smeca. Komšinice lepa, kad vam loše krene, nemoj da se stidiš, došetaj do mene. Ostao sam pravi caca maca, da od lica otvorim ti vraca. Još da skupim malo hrabrosti, pa ću te na kafu pozvati. U pola noći stiže kao kazna, tvoja stikla baš bezobrazna. Komšinica lepa, sa drugim se šeca, i Bogu i meni takva slika smeca. Komšinice lepa, kad vam loše krene, nemoj da se stidiš, došetaj do mene. Stiže kao kazna, tvoja stikla baš bezobrazna. Komšinica lepa, sa drugim se šeca, i Bogu i meni takva slika smeca. Komšinice lepa, kad vam loše krene, nemoj da se stidiš, došetaj do mene. Komšinica lepa, sa drugim se šeca, i Bogu i meni takva slika smeca. Komšinice lepa, kad vam loše krene, nemoj da se stidiš, došetaj do mene. Eto, nadam se da ste uživali u ovoj prelipoj pesmi. A sada izvlačimo jedan arhivski snimak koji je pripremio moj kolega Zoran Stanković. I priča je o starim vremenima i o značaju Božića. Pa da pogledamo. To je, eto tako, promisao. Nije to neka moja zasluga, ali sticaj okolnosti i mene doveo baš u to vreme kada je trebalo raditi na obnovi hrama u onom duhovnom i bogoslužbenom smislu. I tako ljudi iz Prištine su prionuli uz blagoslovu vladike Teodosije, naravno. I tada, 2008. godine, u decembru, kada je bila slava, otac Milorad, sveštenik, koji je imao blagoslov samo da dođe i preseče kolač, je nas poimenice pomenuo u molitvi. Znači, toliko nas je bilo malo. Bilo je dva slavska kolača i pojavio se treći, čak nismo poznavali čoveka koji je tu negde bio u Prištini, da bi sada, ove godine, u decembru. Već bilo šest kolača, vladika je služio, bilo je mnogo naroda i zaista bilo je jedan divan, blagodetni dan. Kakav je vaš osjećaj kada se nađete u toj crkvi gde ste još kao mladi uopšte provodili vreme i vi ste Prištevka? Znači, kakav je taj osjećaj naći se tu? Da li vam se vraćaju slike onda i nekih tih prošlih vremena? Kako da ne? Imam tačno neke momente iz detinjstva upamćene. Stajali smo uvek je bila gužva i uvek je bilo toplo. I u nekom delu molitve čulo se zvonce. To je ono što pamtim. Ali pored Prištine, ja to moram da kažem, imala sam sreću da sam odrastala i u crkvi u Roševcu. Tamo je bio jedan stari divan sveštenik Protarata, koga su svi mnogo poštovali, koji je moga dedu i moju babu tako posebno cenio i poštovao, on i njega takođe. I mi smo tamo odlazili stalno.
uspomene za tu crkvu su mi posebno vezane za Svetog Savu. Kada su deca deklamovala, u Uroševcu su deklamovala pesmice za Svetog Savu, a mi u Prištini nismo znali. Ja sam se onda pitala, u školi naravno, mislim, da, ja u školi nisam znao ni za himnu Svetom Savi, ništa, ove sve do kraja školovanja. Koju smo tako pominjali negde usput. A tamo su slavili Svetog Savu u crkvi, naizmenično su uzimali kolač. Kad god nije bilo dobrovoljca da se javi za domaćina za narednu godinu, to je bio moj deda. I ja sam bila nekako ushićena tom slikom, tom decom koja recituju pesme, a onda na izlasku žene, verovatno kolo srpskih sestara, su nama deci delile u celofanu po nekoliko onih bombona crveno-belih, onih šećernih, i to je bilo tako, tako lepo i dragoceno za mene. Kasnije, kako sam odrastala, nekako, mislim, ja sam bila dete svojih roditelja sa verom, sa onim iskonskim što je nama dato rođenjem i krštenjem, ali bila sam i dobar đak svojih profesora, pa su me u gimnaziji primili u članstvo Saveza komunista i nas su učili da je država odvojena od vere, da je vera opijum za narod. I kada smo odlazili u crkvu, nismo bili revnosni, moram da kažem, komunizam nas je isekao prosto negde iznad korena, ali za Vaskrs, za Božić i za slavu, to je bilo obavezno. Ja sam onda nekako sa nekom tremom prolazila pored gimnazije, eto, ispovedam se javno, takvo je vreme bilo, jer nismo znali kakve mogu posljedice da budu iza toga, niti su roditelji, niti baba i deda nisu nas upućivali kako treba hrišćanski živeti, jer mi smo bili deo tog komunističkog društva. I onda u kući smo apsolutno bili onako kako jeste hrišćanska porodica, ali u školi, pa šta da vam kažem, ja nisam mogla da odnesem crveno jaje u školu, jer nisam znala kome ću ga dati. Ja nisam znala kako moji drugovi i drugarice slave, da li slave. Da, ali evo, ja sam bio dete u komunizma takođe, mislim, bio sam mali, ali pamtim jednu sliku da se uvek za Veliki petak, bila je prepuna crkva Svetog Nikole, i išlo se. Znači, kada se danas govori, kaže se obično u komunizmu niko nije smeo da pomene ništa. Mislim da se i tad ipak išlo na te neke praznike. Da, išlo se, kako da ne. I slavile su se slave u nekim kućama. Kako da ne, jeste. Možda se čak kasnije i desilo neko preterivanje, ono sa, ne znam, vrućom rakijom na ulici, pa peku vola usred grada. Pa i pucanjem, da, mislim, i svače. I to neko neprimereno srbovanje. I toga je bilo. Pa, hvala Bogu, mislim, to je ono naše iskonsko što je nas sačuvalo, a što smo, eto, i mi čuvali. Da, i neke porodice nisu odustajale, pa čak i one koje su imale komuniste u porodici. Da, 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 bilo je neprilika. Da, pričale su mi stare žene kako su one spremale kolač i slavu, a onda dođu drugovi njene čerke koja radi u sudu i sve je kao slučajno. Taj ručak je kao slučajno, da se ne bi tamo na poslu imalo neprilika. Evo, kad sad napravimo jednu paralelu, recimo Božiće, i kada napravimo paralelu Božića nekih ranijih godina, odnosno decenija, bolje reći, i današnje, koliko se to promenilo i koliko zapravo ove generacije sada sve to ispoštuju? Da li je bilo drugačije? Pa jeste. Jeste, bilo je, ali to je opet, kako da kažem, uslovi života diktiraju i način kako se slavi. Mi smo živjeli u gradu, ali smo imali kuću, pa smo za padnje veče ulazili sa slamom, za tatom, pevkali smo i posipali slamu i večerali na slami, pa onda smo
pored tog suvog voća. To je tako jedna topla atmosfera na Šporetu je uvek bila, naravno, pekla se tikva, jabuke, a onda stavimo kore od jabuke, korice od pomoranđe, pa se onda ti mirisi izmešaju, a kad obedujemo, na kraju uzmemo svakojaki šećer. Svakojaki šećer. Mm-hmm. To je bio šećer u različitim bojama, onako grudvice šećera, pa svako od nas gricne pomalo od svake boje, a na kraju ide nišador. To je neka vrsta soli, rekla bih gorke soli, on je gorak i na kraju, znači, liznemo pomalo nišadora da bismo bili zdravi, a taj nišador su nam inače, kad nekoga boli grlo, onda bi baba kroz cevčicu dunula, stavila na kraj tamo malo tog nišadora, dune u grlo i nema bolesti. Bilo je onih položajnika ili polaznika? Kako da ne, ali je tada bio Šporet tu, pa on prođara vatru i obavi red onako, a danas kad je parno grejenje, kada smo negde na nekom spratu, kako ćemo slamu, kako ćemo vatru, sve su, kako da kažem, improvizacije. Jesu improvizacije, ali ponekad mi se čini da su i komercijalizacije, pošto sam video, primetio sam prošle godine situaciju, rano ujutru sam izašao, nisam bio ovde, bio sam u jednom od gradova u centralnoj Srbiji, i ti polaznici koji su ujutru rano odlazili, vraćali su se uglavnom iz tih prvih poseta, svi su nosili neke ogromne kese, pa su onda razmenjivali informacije ko je koliko para dobio, pa su tu radio o hiljadarkama, o pedeseticama eura, o ovome, onome. Mislim, možda se malo preteruju o tom darivanju i takvim stvarima. Pa kao i u svemu, ima preterivanja, eto. Mislim, tamo može da se desi da neko čak i slavu proslavlja u kafani, što nikako ne priliči. Ali u to vreme, pa i sada, mislim, ko poštuje tu tradiciju. Nema, tu je voće, kesa sa voćem, možda neke čarape, i domaćin da u ruke neki dinar, domaćica da tu kesicu, domaćin neku paru. I to je tako. Mislim, nema tu prestiža. Da, bilo je skromnosti više. Apsolutno. Da li pamtite možda neke običaje koje je vezan za pravoslavnu Novu godinu, s obzirom da je eto, ona, nastupajući praznika, čini mi se da o njoj najmanje znamo. Pa tu se, jede se ona barenica. Uh-huh. Ona se priprema i stavi se para unutra i onda ko nađe paru, eto tako, to je neka sreća u predstojećoj godini. I eto, to je ta jedna lepa. Da, jedan, jedan lepi običaj. Simboličan, da, eto, da. Možda i nešto na kraju krajeva označava, možda pa, donese neko. Ljudi su bili, skromno su živjeli, mislim, više je bilo nemanja nego imanja. I onda mi smo se u to vreme radovali svakom poklonu, svakom, eto, nekom daru. Sve to imalo posebno značenje. Mi nismo mogli da kupimo garderobu kad nam se dopada, kad imamo neki rođendan, pa sad ćemo nešto novo. Ne, znalo se, za Vaskrs dobijamo nove haljinice, nove cipele, i za jesen, za polazak u školu. Tako da, sve ono što je bilo preko reda, to je bilo, eto, nešto čemu smo se posebno radovali. Dobro, jel sad postoji nekako proslava tih praznika? Eto, naravno ima onih koji se tome zdušno onako daju, baš predaju, žele da dočekaju, osete neku radost u duši kada tako nešto doživljavaju, ali jel nekako mi se čini negde da se i radi forme nekako neke stvari, eto, samo ono da se ispoštuje običaj. Pa ima toga. Znate kako, ko nije odrastao u tom duhu, mm-hmm. on se sada uči, ali i muči. I onda čita na internetu, pa onda traži neke knjige, a drugačije je kod nas koji to
nasleđujemo od svoje babe, od svoje prababe, od svoje majke, onda kod nas naravno domaćica upriliči tu radost za svoju porodicu. I moja deca jedva čekaju badnje veče, jer tačno znaju, aha, sad je na redu to. Pa smo imali jedan lep običaj, tata je nama tako radio, tako sad ja svojoj deci i eto, unucima. Orahe, bombone i malo i neke sitne parice, tako bacao je u ćošak, pa se onda mi grabimo da uhvatimo što više tih bombona, tih oraha, pa se sutradan igralo ono sa orasima, ne znam, na rupu, pa se tako, mislim, opet, znači nije bilo para, ali eto, ko učari više oraha, on je nešto... Da, da. Eto, evo i ja čujem neke, iako nisam pripadnik tako mlade generacije, ali čujem neke detalje koje možda nisam znao. Da, sećam se jedne slike u selu, konkretno, gde kad je Božić ujutru, vidim puno nekih momaka i ljudi, čak da sa orasima su igrali. Aha. Sada više to ne viđam, tu sliku, pa, recimo, eto. Pa eto. Isto sada se radilo nemamo vremena da držimo orahe kad držimo mobilne telefone. Da, i to je jedan od razloga. Da, to je nekako... Pa dobro, eto, vi ste jedna od retkih osoba koja obeleži, imate smisla i zapazili ste mnoge detalje kroz život i upravo to preneli, eto, u zapisi, to je jako dobro da se ne zaboravi. Pa, meni je stalo do toga da se ne zaboravi ono što je naše, što je naša tradicija, što nas je održalo. Pa znate, u tursko vreme ljudi koji nisu mogli da spreme pečenicu, nije, jednostavno nisu smeli svinju da ga da drže, i onda je samo tako tajno u neki dan bilo tu oko crkve mogućnosti da se kupi malo prasetine, ali zato je bilo vrapče, da se malo omrse, koliko toliko. Ali znate za vrapče? Da, znam za vrapče, ali nisam viđao u poslednjih godina da... Pa eto, ja čujem od mojih kolega da neko i daje to, nego je tako. Dobro. Evo još jedna tema, kratko, dok ste ovde u našem studiju, koju bih ipak isto da pomenem. Imate puno energije i gledate da budete na mnogim poljima. Znamo za onaj film o Pogači, pričali smo i na našem radiju i na televiziji o tome. Nedavno ste kandidovali ponovo jedan film za Grafest i bio je pohvaljen. Priština, nezavršena priča, je tako? Da. I eto, i tu vidim da uvek smislite nešto novo. Ja zapravo smatram da, eto, baš i ti naši odlasci u crkvu i to naše groblje koje živi i dalje sve ove godine, možda predstavlja vaskrsenje kroz stradanje i vaskrsenje. A u tome svemu drži nas ta naša vera, ta naša tradicija. I ja prosto želim da svi toga budemo svesni, da čuvamo to što je naše, jer džaba nam sve ono što čitamo na internetu, kad je tuđe, kad je hladno i vodi nas u ko zna šta. A ovde imamo svetinju, imamo hramove na svakom ćošku i hvala Bogu, mislim, u svakom selu, odlazimo na sabore stalno i stalno se viđamo i živimo, mislim, na dobrom smo putu. Pa ako zadržimo taj duh i tradiciju, zadržat ćemo i sebe. U protivnom ništa nam neće pomoći, ni politika, ni Evropa, ništa, bukvalno. Tako je. Otprilike tako nekako planirati ili ponovo nešto slično da radite? Pa, verovatno hoću. Ja, znate kako, ja u Prištini nisam ni imala mogućnost da vidim sve te običaje kod Kosovaca, jer prosto taj urbani život je nametao neke druge norme. Moja majka je iz drugog kraja, pa nešto
je ona donela nešto, je ostalo tu u Laptem selu i stalno zapažam nešto što nisam znala i sigurno ću tako iz tog etnografskog miljeja još nešto da uradim. Ali evo sada možemo da pomenemo i ove praznike porodične detince, materice i oce, ne znam da li... Malo deci zna za to, i deci im odrasli, i odraslih možda. Da, a ja sam sa tim rasla. Ja, recimo, od malena pamtim prvu knjigu koju mi je mama kupila, trebala mi je za lektiru jako, nisam mogla da je nađem, a onda u taj dan, u tu nedelju, kada su bile materice, mi smo znali za taj običaj, vežemo mamu, onako simbolično nekim kaišem vežemo noge, ali ona je spremna i ona se otkupljuje nekim darovima. Ja sam dobila tu knjigu Zvezdane balade od Mire Alečković i to mi je onako jedan dar koji je ostao za pamćenje celog života. Ga čuvate i sad. Da, a moje deca su sada, prošle nedelje su bili u oči Svetog Nikole su bile detinci. I moje deca, koje takođe znaju za te praznike, donijela su darove. I za tatu i za mamu. Što je opet bilo lepo. Pa onda naredne nedelje je red na mami da bude spremna i da daruje svoju decu. Onda otac. I to samo govori koliko je lep taj naš običaj da se u porodici slavi, da se poštuje roditelj, da se ima sloga, poslušanje i jedan hrišćanski red. I to su situacije kad se okuplja porodica, kako kad da su ne. Svi a to je ono što nas čuva. Koliko uspemo da sačuvamo to naše porodično jezgro, da čuvamo tu toplinu, tu slogu, dogovor, taj miris svoga doma, utoliko će nam deca odrastati zdravije i biti ljudi svesni vrednosti i spremni da odole iskušenjima. Ja sam, evo, moram da se nadovežem, imao par nekih situacija malo komičnih na slavama u prethodnom periodu. Desila se jedna slava, recimo, na kojoj je možda, ajde da kažem, od 20 gostiju, jedno 15 je bilo na mobilnim telefonima. Svi su sve vreme kucali, dok se neko vreme domaćin je iznervirao i isključio onaj modem iz struje, ali eto, takva se situacija sad, nažalost, dešava. Nažalost. Malo se čita, puno se gleda u telefon i tako. Kako da ne. I to nam oduzima vreme, ali nam uzima i dušu. Da, otuđuje. Nismo svesni. To je onaj naš neprijatelj iz potaje. Svi mislimo na kratko, samo malo, a u stvari provodimo mnogo vremena i ne razgovaramo. A to je ono što posle odvodi ljude u razne bolesti, na razne stranputice. I to je velika šteta. Ja pamtim sad, ako dozvolite, ono vreme iz svoga detinjstva, kada nije bilo struje. Pa u selu sednemo pored šporeta, tu je krevet i mi smo deca na krevetu, neko od starih tu na onom sanduku, sada ne znam, za drva, koji je bio dedin vojnički sanduk i okoli, onda pričaju kako je nekada bilo, pa neke jevanđeljske priče i to je tako toplo i lepo tu, pored lampe, slušamo. Onda pređemo za sto, neko prenese lampu, mi sednemo, večeramo, nema, hoću ovo, neću ono. I onda smo ponovo tu spavali, popreko sva deca na tom krevetu, baba naša, pa onda mi svi redom, u toplom. I to je stvarno jedno prelepo detinjstvo. A sve je bilo drugačije. Tada su letnje kiše bile tople. Da. Prašina je bila kao brašno. Da. Ja sada ne vidim nikoga da hode bos. Za Svetog Nikolu bilo je snega. Za Svetog Nikolu snega, da. Ja ne pamtim da sam videla ovde nekoga skoro
da hoda bos onog. Da. A mi smo tada bili bosi. To je čak i zdravo između ostalog. Kako da ne? Hvala vam, Radmila. Ja uvek kažem da vi imate toplu priču jako i eto, pomenuli ste imati i unučiće, je li tako? Imamo, eto, da. Blago njemu jer može da sluša povremeno te priče, vjerojatno će i za pravunuke da bude puno toga što možete da im prenesete. Da će Bog, eto, hvala. Hvala, hvala vam što ste bili gosti. I, eto, ovaj volim da bude na korist koliko toliko onima koji nas slušaju. Da, uvek se nešto novo sazna. Nešto da. Staro, ali za nas novo. Da. Hvala vam još jednom. Nastavljamo dalje, zapravo približavamo se kraju. A jutro pretežno vedro i veoma hladno danas sa umerenim jakim mrazem. U toku dana sa severozapada postepeno na oblačenje sa slabim snegom. Na severu i zapadu sa porastom temperature sneg će mesečno preći u kišu. Vetar slab, umeren jugozapadni. Najniža temperatura od minus 18 do minus 8, a najviša dnevna od minus 5 do 3 stepena. Sutra oblačno, povremeno sa snegom, a na severu sa kišom i snegom. Kod nas sneg, tako kažu meteorolozi sutra. Danas je 8. januar, drugi je dan Božića i naravno nastavite da slavite božićne praznike. Ono što slede jeste pravoslavna Nova godina. Doček će biti organizovan u Gračanici i naravno mi ćemo narednih dana pričati o tome. Toliko za danas. Ja vam želim prijatan i lep ostatak dana. Naravno, ostanite uz naš program, ostanite uz naš radio program. I sve ono što se danas dešava možete pročitati na našem sajtu rtg.rs. Prijetno još jednom i puno zdravlje, sreće i veselja.